当地时间1999年5月7日夜，北约轰炸了中国驻南联盟大使馆，我们的3位记者不幸遇难。2026年的清明节之前，我们抵达了塞尔维亚。我想先去了解一下这个故事。当年您站在中国大使馆被炸的这个遗迹上接受 CNN 的采访，是个什么样的？您还有记忆吗？ Da pitali su me kao da li je to military target, da li je to vojni cilj, ta ambasada, da li je to greška, ja sam rekao nije greška, to je namjerno. To je tada počelo i to je ista stvar, to je da nema ništa novo. 是啊，这个美国炸伊朗这事儿，跟当年轰炸南联盟这事儿，好像看着是没有什么新鲜的。 Pa zapravo nema šta da se razlikuje, tad je to počelo, prvi put je ta tehnologija isprobana na Jugoslaviji i sad se primjenjuje.李想同学，傍晚好，你想我吗？我一直都在这里想着你呢。Hello， 小伙伴，咱们这把又跟理想合作了。这一次穿越新大陆，咱改到欧洲，穿越巴尔干。今天这一集我们这个车就是从国内一路开到霍尔果斯。 然后走俄罗斯，过拉脱维亚，到匈牙利，直的从北往南干到塞尔维亚来。今天这一集咱先去沿途吃个烤肉，完了到了塞尔维亚再干一件正事。这边下车，先吃顿嘎发的，烤个肉，走。这家馆子说干了200多年了，这要在巴尔干干200多年，那跟一般地方干200多年那是真不一样。这巴尔干干200多年，那是换了好几个皇帝了。你看这边的这个字母你看像俄语，它都是这个西里尔文，但是呢。 又不一样，看不懂。进来吧。为什么说这家馆子在巴尔干干了200多年比较牛？就是因为巴尔干地处于欧亚非3洲交界处，是连接中东和北非的路桥。自古这里就是兵家必争之地，而这家馆子所在的位置又是贝尔格莱德通向科索沃地区的必经之路。 所以这家馆子真的很牛。200年前，这家馆子所在的这个地方能有多乱呢？这么说吧，1826年的时候，这里还是奥斯曼土耳其帝国的疆土。1878年开始，塞尔维亚、黑山、罗马尼亚、保加利亚先后独立。1908年，隔壁的奥匈帝国吞并波尔黑。 1912年，奥斯曼土耳其被赶出巴尔干半岛。1918年，奥匈帝国、奥斯曼土耳其帝国双解体。当年分散在2个帝国疆土上的塞尔维亚、黑山、克罗地亚、斯洛文尼亚，由敌对国联合成为南斯拉夫王国。没错，你没听错，敌对国成了兄弟。1941年，德国入侵，南斯拉夫被轴心国瓜分。1945年，南共赢得反法西斯战争胜利，成立南斯拉夫联邦人民共和国，包含塞尔维亚、克罗地亚、斯洛文尼亚、波斯尼亚和黑塞哥维那、马其顿、黑山和2个属于塞尔维亚的自治省福伊夫丁纳与科索沃。而这几个国家和地区在2战期间，那也是彼此干仗的死敌。
1992年受东乌剧变影响，斯洛文尼亚、克罗地亚、波黑、马其顿相继独立，仅剩塞尔维亚与黑山成立南斯拉夫联盟共和国，也就是后来我们所说的南联盟。2006年，黑山独立，南斯拉夫彻底消失。这个餐馆叫卡法纳，是在奥斯曼土耳其时期就有的名字。这是一个吃饭、喝咖啡于一体的社交场所，在奥斯曼土耳其时期，全国四处非常可见，类似于可以点餐的茶馆。而卡法纳这个名字保留至今，这个馆子经历了这200年的历史和波折，由此可想而知。您家最有特色的是啥？我不爱吃肉，但是我都行啊。然后他就看上吧，最能表达他的。理想买单。Ništa nije specijalno, znači mi nemamo specijalitet. Znači sve što budete poručili, to je na meniju na prethodnih 50 godina, znači samo se odlučite šta volite od hrane. 吃啥就是那烤肉呗，是吧？他要吃烤肉呗。Naravno. 对，都烤啥肉啊？ Ali bi vam pre svega i predložio da probate i predjelo pre roštilja. Znači preporučujem da probate i projin koč. 这是面包。哦，哎呀，不爱吃肉啊。Salo. 算了啊，俄罗斯是散了。 To je za uz rakiju najbolje. 哇，上那么多！哦天哪，这是啥呀？ Kraljevački kajmak. Okay. Takođe imamo i razne sireve, takođe kravlji, kozi i ovčije. 大意了。Bihtije, aspik, 哦，猪肉蛋糕。哦，天哪，这是那个甜椒酱是吧？ ajvar. 阿伊瓦尔酱。 Nastavio sa kuvanim jednom čorbicom pilećom. 这 Pileća imamo i riblju čorbu, čisto da je vidiš da ima. Može da je proba, ali u principu uz mesti meni ide pileća. 这是前菜是吧？刚开始。 Da. Znači možemo da kažemo da je ovo Srbija u malom na stolu. 理想上都给报是吧？说这个桌子上就是迷你塞尔维亚啊，这真的就非常的咋说呢？就非常的杂糅啊。喝口这个荞吧，鸡肉汤。这个汤里面加了有土豆，有胡萝卜，这个汤吃着有点乌克兰菜的感觉。 Da ima dodirnih tačaka. 这个萨拉也是斯拉夫人吃的东西，来尝。这萨拉好吃，我就爱吃萨拉。这个抹上这个是吧？然后再弄个萨拉，是不是？它这个饼玉米面饼吧，表面烤的是酥了，抹上这个奶油，这个奶油一点都不糊嘴。哦，这个奶油太好吃了，就非常的绵密，一沾舌头就化了，一沾舌头瞬间它就变成油了，这个太好吃了。看啊，尝尝这个，这是它熏过了这个肉，煎了一下。哦，这个也好吃。这前菜就已经把我给嗓住了。这个烟熏过的这个猪肉，然后再稍微煎一下，然后上面撒点辣椒粉，然后配上这个奶油，再弄上这个玉米面饼子。这满世界你就找去吧，我跟你讲，就他巴尔干能这么杂糅，这不被周围列强欺负300年都做不出这个饭来。这话就别翻译给老板了，不被列强欺负300年都做不出这个饭来，真的。哦，这就来了。Ovo su ćevapi od telećeg mesa, ovo je svinjski file, tamo je pileći ražić u foliji. 哇，这个牛肉它是用牛肉馅儿，就有点像那个烤肉筋似的钻起来的，这烤的好吃。Teleća džigerica. 啊，牛肝，哎呦， Mora da uzme lepinju, da vam pokažem jednu tajnu. 撕下来一块，蘸这个油，反正就是怎么不过怎么吃呗，我明白了。哎呦，那还用说吗？那香啊，就不过了。不是，我感觉有点造次了。
这我刚才那么一说吧，这老板直接把整个塞尔维亚都搬上来了。哦，太爽了！最近一直在控制饮食，这一下子全破功了。哎呦！1999年科索沃战争爆发，那年我15岁。其实本来这样的地缘政治和小精灵一般年少的我根本没有关系，可是，在那一年，我们大使馆被炸了。我们学校开始组织抗议，我得知有3个记者牺牲。于是从那个时候开始，我就留下一个念想：北约轰炸南联盟，到底是怎么回事？我们的记者到底是为什么牺牲？当年的我们面对的到底是怎么样的处境？所以，这一节也是我对我前半生年少人问的一个交代。我带着这些疑问开进贝尔格莱德，找到了当年的亲历者当事人，我想和咱们小伙伴一起一探究竟。我们现在啊，就往着这贝尔格莱德走了。这过去说起贝尔格莱德，这听着名字就带劲，也就是这个看球那会儿，贝尔格莱德红星，了不得了。你现在开车看这个风貌，就感觉就很欧洲，但是在欧洲的欧洲人的眼里，贝尔格莱德整个南斯拉夫巴尔干半岛这一块，顶多算个叫近东。我们现在走的，你看这大片的平原，其实只有塞尔维亚这一块在巴尔干半岛是一个舒舒服服的平原，这也导致呢，这个塞尔维亚呢是整个巴尔干的最大的这么一个国家。这个南斯拉夫的嫡长子，它跟它的这个地理位置是有关的。当然，这么多年以来啊，其实我们中国跟塞尔维亚有很多合作，包括现在我们走的这么一条高速啊，这其中绝大部分啊都是咱们这个山东承建的。马上塞尔维亚要搞这个世博会 Expo， 其中呢这个也有一部分是中国的公司在承建，所以它是有非常多的渊源的。当然，我们现在开着这个车走在塞尔维亚的时候，大家会说啊，你们中国太厉害了啊，这科技啊，这基础设施，这一代一代的啊。过去都说基础设施是面子工程，那现在发现根本不是，这基础设施直接决定了这个国家的未来。啊，我们这车也是啊，人家说，哎呦，你这 L9 太牛逼了。我刚说这 L9 这牛逼，那你没见过。我告诉你，我们这片子发出来 ，Levis 今年2季度也要上市了。Levis 比这 L9 这 AI 就升级了，完了之后呢，这个底盘也更稳了，空间更大了，续航更强了。这是我第一次走进塞尔维亚贝尔格莱德，与我印象里的欧洲城市很像，只是这里是灰色的，不同历史时期的建筑错落在一起，叙述着这里的历史底蕴。只是底蕴里似乎掩盖不住有一种创伤感，这座城市似乎还在努力恢复，即便是屋顶的雕像，也像是在偷偷地舔舐伤口。只是创伤背后更多是一种无奈，一种忧伤，这样的情绪蔓延在我看到的城市的每一个角落。我们现在看到我身后的这个破楼，就是当时在科索沃战争的时候被轰炸的塞尔维亚的国防部大楼。这导弹砸了之后是直接击穿了的。现在这个楼的残骸一直保留着，作为当年战争的记忆。但是最近3年，这个楼饱受争议，是因为美国想把它买下来建成特朗普大厦，当地人认为这极大的伤害了民族情感，所以最后呢，这件事又不得不叫停了。这应该是在市区里面少有的还保留着当时战争记忆的建筑。
1989年开始，南斯拉夫的米洛舍维奇开始推行新政，废除了科索沃的自治省地位，同时解散了科索沃地区阿尔巴尼亚族的议会和政府，大量阿尔巴尼亚公职人员失业。激进的民族政策直接导致了阿尔巴尼亚族的彻底绝望，加之西方势力的渗透和影响，科索沃的阿尔巴尼亚族从和平抗议逐渐转为武装抵抗，并成立了所谓的科索沃解放军。从1996年开始，阿尔巴尼亚族构成的科索沃解放军在科索沃境内大量袭击警察官员，并对支持民族和谐共处的阿尔巴尼亚族人士进行暗杀。Drago mi je. Ovo Danica. su producent i režiser, dva kamermana i njihov kolega. Drago mi je. E sad ovo, ako hoće, sad da ja sam ponela, ali CD. Ovo je uviđaj sa Račka. Vodite računa. U Račku 15. januara 1999. godine i koja sam javno pričala i na televiziji i u medijima i novinama, oni su znali tu istinu, ali ta istina njima nije odgovarala. 所以当年，您就是为何要派您作为调查法官前往那个地方？您大概还记得当时是一个什么样的过程吗？ Ja sam tada, te nedelje, kad se desio i kritični događaj u Račku, bila dežurni istražni sudija. I, kaže sudija, u Račku se desio sukob. Ne znamo, kaže, da li ima poginulih, ranjenih. Samo vas obaveštavamo da znate i da vi odlučite da li ćete ići na licu mesta da vršite uviđaj, da bi znali da obezbedimo grupu policajaca koja će obezbeđivati lice mesta na terenu i obezbeđivati nas uviđajnu ekipu iz bezbednostnih razloga. 所以当时那件事情发生的时候，可能各方都没有认为它是一个会被利用的事件。 Ne. Niko ne očekivao, pogotovo ja najmanje, ja nisam imala predstavu šta se desilo i kad sam neposredno na teren izašla, na licu mesta utvrdila, uopšte nisam se nadala ni očekivala ni pretpostavljala da će to biti povod kasnije za NATO agresiju i bombardovanje. Kad sam ja obaveštena za događaj u Račku, sme da se preskoči, a da se ne ide na teren i da se izvrši uviđaj. Krenuli iz Prištine prema u pravcu selo Račak. Kad smo stigli u Štivlje, gdje su nas čekali predstavnici verifikacione misije, da će da mi omogući da to uradim kako treba. Tako. Right, this is the lady who has initiated the firing. Please note her. Kako što smo i postupali do tada, ja sam im predstavila ko je u uviđajnoj ekipi, da sam ja dežurni istražni sudija, da ću ja da izađem na licu mesta na teren u selo Račak, da izvršim uviđaj i da oni mogu da dođu s nama da posmatraju. Međutim, odmah u startu su odbili, nisu hteli da krenu na teren i pokušali su da mene spreče. 所以当时你们是几个人去的？那欧安组人就没跟着。 Nije krenuo uopšte OEPS, a nas je bilo u uviđajnoj ekipi, pored mene, bio je dežurni javni tužilac, bio je inspektor za krvne delikte i krim tehničar, s tim što je u ekipi bio i profesor Slaviša Dobričanin. On je bio direktor Instituta sudske medicine u Prištini i sudski veštak za sudsku medicinu. I mi u selo Račak smo ušli negde, pa ja ne znam da li je bilo 1, 2, 13, 14 časova. Na jedan deo od livade pronašli smo i videli smo veliku količinu, gomilu, celu oružja. Od pušaka,
onih vojničkih M40, M4, onda automati, snajperi, minobacači, raketi, sanduke sa municijom, sanduke sa ručnim bombama, uniforme njihove sa oznakom UČK. I to odmah sam dala nalog krim tehničaru da snima, fotografiše i fotoaparatom i kamerom snima i plus da mi diktiraju kako brojimo oružje i stavljamo, tovari se u kamion, ja popisujem. I zapisnički je to sve konstatovano. Kad smo to odradili, taj deo, onda smo odlučili da krenemo dalje, sada da obilazimo selo. Međutim, bili smo sprečeni zato što su krenuli da pucaju iz svih pravaca na nas. Baš ozbiljna vatra je otvorena na nas i policajci su rekli, sudija, rizično je da nastavimo uviđaj, kaže, nije bezbedno, kaže, može neko da pogine. Ja sam poslušala njihov savjet i vratili smo se. I ja kažem s mojim saradnicima, rekao, sutra dolazimo, ponovo se nalazimo u prostorijama policijske stanice Štimlje i krećemo za Račak. Po dogovoru, sutra dan 16. smo došli u Štimlje, ponovo su obavešteni posmatrači, ponovo s njima sam imala dug razgovor, neprijatan razgovor, nisu hteli da pođu s nama, pokušali su da me spreče, mene počeli su da mi prete, ako ja krenem u selo Račak, da će da me uhapse, da će da me isporuče u Hag, da mi se sudi. Onda su mi predlagali da ja sama krenem s njima, oni da me voze njihovim vozilom, bez ostalih članova ekipe za uviđaj i bez policije, što sam ja odbila. Bili su neprijatni. Nisu hteli u startu da sarađuju, što je kod mene stvaralo sumnja da nešto znaju, da se nešto desilo, a hoće da prikriju od nas. I to mi je dodatno dalo motiv da budem uporna, da uđem u selo pošto poto. Ali je Voker sa svojim saradnicima i uz pratnju terorista ušao u selo Račak i uveče izašao na televiziju sa lažnom izjavom da se navodno u Račku desio strašan zločin, da je srpska policija masakrirala nedužne albanske seljane. Unfortunately, I do not have the words to describe my personal revulsion or that of all who were with me at the sight of what can only be described as an unspeakable atrocity. To nije smeo onda da uradi. Prvo što nije bio ni ovlašćen, ni nadležan. Nikako nije smeo da izađe na teren i da on vrši uviđaj bez prisustva državnih srpskih institucija. A još manje da iznosi neistinu. 然后那这个根据流程，您当时去了那儿之后，现场大概是什么样子？ Dogovorili smo se 17. da ponovo pokušamo. Ulazimo u Račak i dolazimo u blizini džamije u selo, gde meni jedan policajac dolazi i kaže, sudija, dođite da vidite u Račku, kaže, ima mrtvih ljudi, kako da kažem, mrtva tela. I ja krećemo tamo, svi zajedno. Ulazim ja. U toj prostoriji pronašli smo oružje. Ručno izrađene pištolje, ručne bombe, uniforme sa oznakom UČK, mašinu za kucanje, spiskove dežurstva tih vojnika koji su pripadnici te jedinice koji su dežurali, koji su bili na bolovanje. Pronašli smo prostoriju gde je bila kuhinja, gde su imali džakove brašna, američka proizvodnja brašna, veliki šporet, stolove naređano. Znači sve je ukazivalo da tu boravi veći broj ljudi, a s obzirom na oružje i uniformu ukazivalo je da su tu boravili teroristi, pripadnici terorističke bande, a ne seljani.
Ovo je skladište terorista koje su zapalili pri povlačenju, ali tragovi koji su ostali dokazuju da međunarodna humanitarna pomoć ide njima, a ne albanskom življu. Da li bi se Voker, da je ove čisto vojne, takozvane fortifikacijske objekte pokazao novinarima, zakleo i da je to u službi mirnog života mirnih seljaka? Pronašli smo rovove dužine celog sela, uz brdo naviše, sa strane rovove ukopane, a u rovovima veliki broj praznih čaura. I odvelo ne, skroz smo se popeli na vrh brda u Račku, gde smo pronašli na to brdo ukopano mitroljesko gnezdo, gde je bilo, tu je bila napravljena u samoj zemlji unutar kao prostorija, gde je tu se dežuralo, zato što oni kako su bežali, mitrolje su poneli sa sobom, ali je ostavili mitroljesko gnezdo i postolje za mitroljes koji smo mi pronašli i normalno fiksirali, slikali, snimili. I sad, pošto smo popeli se skroz gore na brda, sad smo planirali da sa druge strane brda krenemo naniže, da vidimo sad šta dole, šta možemo da pronađemo. Međutim, kad su krenuli da pucaju, da biju na nas, i taj dan, što se tiče uviđaja u selo Račak, završili smo. Lažnu izjavu da je policija masakrirala nedužne seljane, ja kažem profesoru Dobričaninu, sudskom veštaku: profesore, da li možete sada na licu mesta da izvršite vizuelni pregled svakog lica posebno ovde koji bude i da vi kažete da li ima vidnih tragova na bilo koje od ovih tela koji ukazuju da se desio masakr. Profesor je to otkrivao, svakoga pogledao, pokrio. Tu je bilo 40 leševa. Sve ih je pregledao, vizuelno, spoljašnjo i glasno, pred svima. Sudija, ovde na nijednom telu nema bilo kakav trag koji bi ukazivao da se eventualno desio neki masakr. I boli me što i danas ta istina, tu istinu svet ne priznaje i što nismo dobili satisfakciju za to što se desilo, da konačno kažu pogrešili smo. 我们还想去趟科索沃，就自己当中国游客去溜达溜达就可以了。对于我们这个去科索沃的想法，他有什么建议没有？ Tako da budu obazrivi preko koga idu, da im garantuju bezbednost, ali ništa što se tiče politike, mišljenja i ono, nego čisto obični turisti. 不能说见过你啊。 Nemojte, ne. 我们绕到北马其顿，开车前往科索沃。在过关开始，我们就被明确告知属于不被欢迎的人群。而进入科索沃之后，我们发现这里之所以被称为欧洲最不发达、最脆弱的经济体是有原因的。在北约轰炸南联盟之后，科索沃在西方的帮助下，市区内立起了克林顿的雕像，也摆上了自由女神。尽管美国、以色列和西方的各个国家的公司都来到科索沃地区，与当地政府一起开发这里的镍矿、金矿、水泥等自然资源，可是这里的经济依然成为了欧洲最脆弱的地区之一。大量的年轻人离开这里，前往欧洲打工谋生。当年的拉查克村也改名为沃克村，还立起了沃克的雕像。可这一切的一切，似乎都和当地普通的老百姓的生活没有一丝的联系。Ta mirovna misija na čelu sa Vokerom, zadatak je bilo da štiti i da prati ko krši ljudska prava bez obzira na nacionalnost, veru i bilo da ne pravi razliku. Međutim, oni su se odmah stavili na strani Albanaca. Poznata je činjenica, svi smo znali, pogotovo mi koji smo radili u sudu, u tužilaštvu, u policiji, da je Račak bilo veliko uporište terorističke bande UČK. Ata edhe kishin pas bon plan me na sulmu neve, në 6:45 minuta në sabah. Unë jam tërhjek të në pishfijës,
edhe jam shku për një ullë qasajde, edhe më kanë gjuhë edhe mund qanina. So një kalzej qysh është bon organizimi ma heret, qysh ka menuën mi zhdug shqiptarët, me i përzon për këtuit, kjo kanë do edhe ma heret pak. Mirë, po mas me i kanë vra një kushëri, me gjithë djallë, edhe djallin e vlavit, e kanë vra që ta që kanë për kodrës. I kanë thonë, dilni shkoni për pjetë që pështojnë u që kyja. A njësia speciale në vërtet o konë atje e Serbijës. Në rehen, po nështë që në rehen, po pështojnë nështë. Se kanë ditë që ata janë pozicionune për lugë dhe janë të i pritë, kur të vinë veç. I kemi monë në shënimet, për mi qutëna të Fehminja, mi lajmru dhe mi shtive shgust. Vezir Bajrami konë doktor Motra në konë 2 dhe fotograf ka posë. Në Gjivone, Azizio. E kanë bon examinimin, edhe janë tërjek ata, vëzhgustirë kanë hi gjithë ditën, atë dita me 16. E forca ka pas këto atë? Ja, janë tërjek ata për në fokë tonë. Ata janë tërjek me 15 në kanë 5. Kër jemi dolën të gjamija në katon, për me shkumija që të shenime, jemi zatet në vëzhgusë. Do me thënë, kur aty ofër, do me thënë rrugë kur kanë dalë, këta kanë hasur. Në vëzhgusë. Veturat e vëzhgusëve të së bëjës. Edhe mos patëm nevoj me shku mi qua atje në Vermont, ishte në vëzhgusë të me. 所以OIC 15号那天是自己来的，还是跟塞尔维亚的警方一起来的？ Did they come with the Serbian police or they came by themselves? At the 15th. At the 15th. Yeah, they came by themselves. OK， 好的。 Se nështë e zgata dhomësh. Orë një helikopter që sajde vjen aerodromi Pislatines, me siguri orë që sajde, po në gjyrë e policijës të veni që aty, edhe po në bëna i tha, mos u tot një tha, se e kum lajmëru, tha, që i ka bo masakër, tha, po s'po besojnë, tha, e jenë orë me fotografu, heq mos u tot. Me 16 gjithë ditën ka pas vëzhgime, që janë gazetarë. Me 16 logjen konë, ku jenë konë vratë, edhe në menë atje ku jenë vratë, që ashtu jenë konë. Gjithë ditën 16 kanë bojnë qezime, tulli vëzhgusi, tulli gazetari, vokeri orë vënë. Vënë vokeri, me 16 po orë një orë. Bile unë që shë di, tash se di, ja i vetë ka deklaru më duket vokeri, që ju konë me një vizit, ajo orë një, apo një e gjysë që ashtu. Para vokerit u hinjë dhe doktori jo një zonës, me bon, që shme thonë, examinimin, që shenë dhe vrarë. E të në 16 në aksham, e pronëm një farpilqimi, se hinjë dhe vokeri, e kësyri edhe amenimin e vetë, e ka shpoll krem, kundër njerëzimi. Të në pronëm një farpilqimi me familjartë, dhe vrarëm, që pitu bëjmë gjami për me vërros me të 17. 因为现场翻译的问题，我没有来得及追问老人，他死掉的亲属到底是武装人员还是平民。随后，科索沃的警察跟着我们的理想找到了我们，并说这里不是我们应该出现的地方。于是我们只能离开。但是有一个信息是确定的：沃克带领的欧安组织当时在塞尔维亚警方到达之前，已经和当地的阿族人充分接触。 离开沃克村，我们来到了距贝尔格莱德1小时车程的福伊福丁纳。一位有着特殊经历的上校就住在这里。他当年的一句话，我到现在还记忆犹新：“对不起，我不知道你是隐形的。” 哎，你好，哇，你好。 Da. Koliko dugo si putovao do ovdje? 中国过来飞11个半小时。11,5 sati si ti putovao. 对，哟，你这建的啥呀？这是个？ Ovo je bila stara kuća i prošle godine je bilo veliko nevreme i onda smo odlučili da je bolje da sve srušimo i da pravimo novo. Znači, zato ja nisam sad sa kravatom i belom košuljom, ja sam skoro u radnoj odeći, da. Nemo带我进去转转吗？ Ajde, hoćeš, ajde. Ovdje polako. Ovdje igramo tenis.
哦哟，你这门口看着不起眼啊，这进来那相当，哎呦，有自己一个网球场。哦。Dođi tu ovako. Ovo je domaća rakija. Znači mi ovdje pečemo rakiju, a u stvari kuvamo je. Kako si rekao da se zoveš? 我叫饼。我叫Bial. Bill. Yeah. Bill. Ja Zoli. Zoli. Z-O-L-I. Zoli. Zoli, okay. To je skraćeno od Zoltan. Ja sam Zoli, ti si Bill. Znači ti si sad moj drug koji je došao iz Kine. A kako se zove tvoj grad odakle si ti došao? 我来自北京。Beijing, Peking. Ja sam bio u Pekingu 2 puta. Vezo, sad ćeš ti da dobiješ. Kaže se živeli. živeli. A kineski? Kanbei. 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 Kanbei, Very good. Prvi put kad sam bio, to je bilo negdje 2008. godine. Htjeli smo ovdje da pokrenemo proizvodnju solarnih panela za proizvodnju struje, solarnih panela. I tako da smo mi otišli tamo. Sve smo dogovorili, to krenemo zajedno da pravimo. I na kraju nismo uspjeli. Kada se završio rat 1999. godine, onda je došlo do promjene političkog sistema. Posle 5. oktobra 2000. godine došli su na vlast takozvani demokrate. Sa Zapadom već počeli da prave dokumente u tom smislu da će Srbija da uđe u Evropsku uniju. I jedan od tih dokumenata je bio da sljedećih 20 godina u Srbiji neće biti proizvodnje ovih solarnih panela. Strašno. Strašno. To nisam znao. Nije znao ni ambasador. A sve smo dogovorili sa Kinezima. Sve je bilo napisano, sve potpisali dokumente, sve, da krenemo, znaš. Kad dođemo ovdje, kaže, Ministarstvo energetike ne dozvoljava, ne da nam dozvolu za firmu. Ne možemo da radimo. Pa zato što naši solarni paneli bi bili jeftiniji nego oni iz Evrope. I mi bi bili konkurencija zapadnoj Evropi. Da, pa zato sad i zabranjuju, na primjer, ove kineske automobile, elektroautomobile, ili neće da se uvozi tamo, zato što su oni jeftiniji, je li tako? 哎，这个我特别好奇啊，你当年因为要这个预备欧盟成员，签订了条款，不让你们搞太阳能，你们就不搞了。那你当时会不会非常的困惑？如果是这样的话，那当时还打个什么劲儿啊？你打的是什么呀？为什么而战斗？ Pregovori su bili u Francuskoj. Oni su dali tako teške uslove, jer, na primjer, oni su tražili da mogu slobodno da uđu u zemlju i da vojska NATO može da kontroliše sve i da može da uđe bilo gde i da može njima biti dozvoljeno sve da rade šta god oni hoće. To znači da smo mi onda okupirana zemlja. Onda znači da više nismo nezavisni, a tako? I to onda nismo mogli da prihvatimo. I onda su rekli delegaciji, ako to ne prihvatate, onda ćete vi biti bombardovani. Onda je naš predsjednik je bio Slobodan Milošević. A on je iz Beograda javlja delegaciji, recite njima, evo, mi ćemo pristati da uđemo u NATO pakt. Evo, samo nemoj da bombardujete. Oni su rekli ne. O tome sad ne razgovaramo. Tamo negdje završili su se 18. marta ti pregovori. I onda
Znači 24. marta 1999. godine je počelo bombardovanje. We and our NATO allies have taken this action only after extensive and repeated efforts to obtain a peaceful solution to the crisis in Kosovo. But President Milosevic, he has rejected the balanced and fair peace accords that our allies and partners, including Russia. Agresija na Jugoslaviju, tada je bila Jugoslavija, je totalno suprotno svim međunarodnim pravima. To je bukvalno razbojništvo. To je bukvalno pljačka. To je ubijanje ljudi. Bruce Lee, a ti znaš ko je Bruce Lee bio? A Bruce Lee je naučio da se brani, jel da? I on nikog nije dirao. Ako ga je neko pipnuo, taj... Znači, mora da znaš da se braniš. Ja prihvatam i ono što smo mi učili u vojsci kod nas. I tamo smo učili da će naša zemlja da se brani. I da nećemo nikog napadati. 听说您今年80了，作为一个塞尔维亚人，这80岁的塞尔维亚人经历的应该都比别人多哈。Da. Tokom tih godina, ja sam bio predsjednik Jugoslovenske levice. 1999. godine mi smo bili sami. Tada je Sovjetski savez i Rusija koja je nastajala imala iluziju da se može dogovoriti s Amerikancima. I praktično nas su tada oni ostavili bez ikakve pomoći i jednostavno su oni hteli isto zajedno sa Amerikancima da se ovdje napravi promjena režima. Imali su iluzije o tome da to njima odgovara. I nije ih baš bilo briga za Jugoslaviju i za nas. Kina je bila previše daleko u to vreme. Oni su činili sve samo da ne dođe do nekog bilo kakvog sporazuma. Njihov cilj je bio da uzmu deo naše teritorije i da to bude njihova kontrolisana teritorija u Evropi, odakle oni mogu da kontrolišu ono što se u Evropi događa. To je njihova vojna doktrina inače. Kao što Sjedinjene Američke Države kontrolišu oba kontinenta i Severnu i Južnu Ameriku preko Centralne Amerike, preko Paname koje oni kontrolišu kao svoju teritoriju, tako oni kontrolišu Kosovo kao svoju teritoriju odakle zapravo imaju ključnu ulogu koja im obezbeđuje ulogu hegemona u Evropi. Zapravo, ako nisu tu, onda oni nisu u Evropi. A bilo je jasno da ne smeju da preduzmu nikakvu kopnenu invaziju. Mi smo imali 150.000 vojnika na Kosovu dole. Oni su probali da gurnu Albance iz Albanije, da tamo uđu na Kosovo. Naša vojska im se oduprla, bilo mnogo poginulih. To je ovo što sad pokušavaju Iranu da urade, da gurnu Kurde iz Iraka, da za njih ratuju, a da sami kopneno ne ulaze i da američki vojnici ne strade. Eto, to je ta priča koja sve se to onda naučilo zapravo kako će to biti u budući. To je bilo na početku bombardovanja i svaki dan je to eskaliralo, bilo je sve više. U kojem je najteža stvar bila nestanak struje. Obore neke dalekovode ili bace te specijalne nekakve stvari na žice od dalekovoda, onda nestane struja. Međutim, naši ljudi su bili spremni za to. Uspeli su da vrate struju za 2-3 sata i to je onako davalo samopouzdanje svima. Mi smo tada već shvatili da će to bombardovanje trajati i šta su njihove taktike u toj stvari. I već smo počeli da se prilagođavamo kao zemlja celoj toj situaciji. To je bilo već vreme kada smo mi njima počeli da obaramo njihove avione, onaj čuveni nevidljivi avion koji smo mi videli i oborili. I kad je došao na 15 km, mi smo lancirali 2 rakete i pogodak je bio tako dobar da je on odmah počeo da pada.
E sad idemo tamo da vidimo taj što je pao. 现在去看看掉下来的那玩意儿。 Ovo nije tako gadno, jel da? 这个没那么重。哦，这得40度啊！ Kako? 42. 42，哎呦我去，好家伙！ Evo, to je moj mali muzej. O, to je ta raketa, Neva. Ona tako izgleda kao vidiš to tamo. Tako polazi iz Neva. Ovo je taj F-117. ovo je krilo od F-117。啊，当然干下来了。Да。我上学的时候，我上中学的时候啊，我们都看到那个新闻了，说对不起，我不知道你是隐形的。我没有想到，过了20多年，我能亲眼见到。啊，Vili, ti si sjajan. Dobro da si zapamtio. 我们那个时候都在学校里抗议。A ima, znaš koliko ima godina da to ima? Znači, to je bilo 99. sad je 26, 27 godina ima. 28. 对，28年了。我记得当时我们在学校里抗议，然后还有人啊，这个穿那个 T 恤上面画着靶子。Ovo je tu ekipa koja je tada bila kod mene na komandnom mestu. Vidiš, ovo sam ja pre 28 godina. Vidi, Srž, to je glavni deo ekipe. Naša jedinica broji 288 ljudi. Ali ovo je na komandnom mestu, je toliko ljudi. Ovo je glavni oficir za vođenje sa ovim palcem. Sa tim palcem je stisnuo dugme za lansiranje raketa. Da. Ovo je operator na radaru osmatračkom, ali ja sam tada bio izvršio zgađanja. Znači ja sam bio na komandnom mestu i ja sam naredio lansiraj. I onda je ova dva operatora ručnog praćenja, oni su držali na svom ekranu, su držali signal cilja u markeru. I kada su oni to dobro uradili, onda je ovaj, Senat se zove, on je rekao cilj u zoni uništenja. I ja sam naredio, lansiraj! I on je stisnuo, bzzz, i vidiš ovako je bilo. Videlo se da počinje nervoza koji nisu postizali ciljeve koje su hteli, nisu izazvali taj opšti strah i histeriju u zemlji i te noći je počelo strašno bombardovanje na sve strane. Now we are taking our Allied air campaign to the next level. With more aircraft in the region, we and our allies did everything possible to end this crisis peacefully. But now that we are at arms, we and our allies are united on this point. We must stay the course and persist until we prevail. It came when residents thought it was relatively safe, in the middle of the day. At the places of impact, there were scenes of panic and confusion. As they fought to save life on the ground, staff at the Central Hospital were helping put out fires in a car park next to the pathology clinic. Da mi imamo dve velike reke, imamo Savu, imamo Dunav. Oni su srušili sve mostove na Dunavu, a na Savi su ostavili sve mostove. Što je nama u stvari pokazalo da oni imaju svoje planove vezane za plovidbu Dunavom. Dunavom je zapravo ključ evropskog izvoza prema Aziji, prema Srednjoj Aziji, pa i dalje. Rušenje mostova u Dunavu, mi smo shvatili šta oni rade u stvari. Oni rešavaju svoj problem sa Evropom. Mi smo čekali stalno hoće li oboriti mostove na Savi, zato što je Beograd podeljen, stari Beograd i novi Beograd, a kineska ambasada je sa druge strane na Novom Beogradu bila. Opet su pogodili sve elektroinstalacije u gradu, bio je mrak, na sve strane su bile bombe. Te noći je počelo besomučno bombardovanje svih ovih najvažnijih tačaka u Beogradu. Zanimljivo, u tokom 78 dana bombardovanja
ta noć je bila najstrašnija noć. Te noći mete koje su odabrane su vrlo karakteristične. Generalštab vojske Jugoslavije, Ministarstvo spoljnih poslova, vlada Srbije i kineska ambasada. Sve je to gađano u toku nekoliko sati te noći. Gađan je simbolički hotel Jugoslavija koji je pored kineske ambasade blizu i ja sam bio u jednom restoranu koji je radio celu noć. Večerali smo tamo i proletao iznad nas jako nisko jedan avion. Mi smo mislili da je pogođen most na Savi. Mene zove iza toga ministar informisanja, jedan mladi naš ministar, i kaže brzo, hitno dođi, ovdje gori kineska ambasada pogođena. Ja kažem, pa ne, rekli su mi da nije, nego pored iznose mrtve ljude, kineski ambasador plače ovdje, kaže, molim te, hitno dođi ovdje. 各位观众，这里是中国主男联盟大使馆。中国驻南使馆是在北京时间今天凌晨5点45分，当地时间7号午夜遭到北约野蛮轰炸的。至少3枚北约导弹从西北侧楼顶和南侧击中大使官邸门廊和使馆馆舍。使馆留守的20多人中有30人牺牲，6名伤员正在医院接受治疗。Let's not forget what the record is here. And I hate this. And as I said, I send my regrets and my profound condolences to the leaders and the people of China and to the innocent people in Serbia who have perished. I hate it. But someone, sometime, has got to stand up against this sort of ethnic cleansing and killing people. Ja tad sam rekao da to greška, sam rekao nije greška, to je namjerno. Kad sam došao, video sam gori ambasada, video sam ljude, bilo je već mnogo televizijskih ekipa, bilo je policije, vojske, svi su bili tamo i tu su bili ovi iz CNN-a koji su očigledno sve znali, odmah su bili tu i It looks like somebody wants to stop China to accept discussions in Security Council next week about initiatives to stop war and to start negotiation. Tražili su došli su razni naši ljudi, rukovodioci, koji oni su to odmah emitovali. Posle 5 minuta meni su iz Meksika javili da su gledali to na CNN-u. Pre toga je 2 sata ranije pogođen bio hotel Jugoslavija. I sad smo mi krenuli tamo i tog trenutka laserski vođena bomba od 400 kila je pala tačno na mjesto gdje smo mi krenuli da parkiramo, 8 metara dalje. I jedan ogroman kamen sa zida je udario u moj auto i ovoga čovjeka je udario u leđa, drugi bacio ga je 20 metara. Ništa, išli smo od kineske ambasade, krenuli smo do hotela Jugoslavije da vidimo. I kad smo na ulazu ispred, krenuo sam glavu i tog časa ispred nas eksplodiralo na nekoliko metara. Tako da je nekakav kamen veliki uleteo u šoferšajbnu i meni je to spaslo život zapravo jer mi je samo staklo uletelo u šoferšajbne. Ništa strašno, idemo sada odavde jer će verovatno ponovo gađati ovi idioti. Bilo je potpuno neobjašnjivo šta se desilo jer mi smo pitali da li ima aviona u vazduhu, rekli su nema i možemo da idemo tamo. Onda smo počeli da pitamo šta se desilo, javili su nam da je snimak te eksplozije u kojoj smo mi bili, posle nekoliko minuta se pojavio na kanadskoj televiziji. The first ranking official to be seen injured by NATO's strikes. Onda su mi ovi naši piloti objasnili da je zapravo kanadska televizijska ekipa koja nije htjela s nama da ide, jedna od ovih televizijskih ekipa koje su tu bile, jednim laserskim znakom obeležila mesto gdje smo mi htjeli da parkiramo. To je jedan laserski zrak. Drugi je došao od Avaksa. Treći je došao od aviona koji je pratio avion koji će baciti bombu. Znači 3 ukrštena zraka tačno na to mesto. Čim smo mi krenuli, oni su javili da ćemo mi ići tamo. Obeležili mesto i kad smo stali, tog trenutka su lansirali bombu. To pričam ne zato što je to neki važan događaj, nisam ja bitan, nego je bitan taj metod, ta tehnologija, tehnika. Tako oni sada stalno to rade, svuda.
Da li je u pitanju Hamnej u Iranu ili neko drugi koga oni hoće da ubiju, oni tu organizuju nekoliko stvari. Uvek mora da bude neko lokalno. Da li je novinarska ekipa, da li je neka krtica spavač koji je tu, da li neko treći, on obeleži tačno mesto gde će ta stvar da se desi. Neki lokator je tamo. Pa onda oni to povežu, jedan, drugi, treći i tako likvidiraju ljude. Da li je to bomba iz aviona, da li je to raketa koja ide na neki način, oni uvek moraju to u saradnju nekoga tu na licu mesta da to obave. Mi smo imali sreću prosto tada, ali drugi nisu imali sreću. Mnogi su tako ljudi poginuli. Ti ljudi u kineskoj ambasadi, na primjer, pa onda kod našeg generalštaba su taj noći poginuli ljudi. Pa na svim mestima uvek su nekakve žrtve koje oni zovu kolateralna šteta. Mislim, kao nisu oni imali namjeru da ubiju, pa onda ubiju 120 dece kao sada u Iranu i takve slične stvari. Ali uvek to rade. Oni su gađali rezidenciju našeg predsjednika Miloševića isto. Njega nisu uspeli tada da ubiju. Ubiju su ga posle u Hagu, kad su ga ovi naši ovde, koje su oni doveli na vlast, posle toga isporučili u Hag. Ali posle pokušaja da ubiju Miloševića, oni su ubili redom sve. I Gaddafija, i Sadama Huseina u Iraku, evo sada Hamneja u Iranu. To je način na koji oni funkcionišu. Oni misle da na taj način mogu da reše politiku koja im se ne dopada, zemlje koje im se suprotstavljaju, razne stvari koje se ne dopadaju. Oni misle da će rešiti ubistvom ljudi koji vode te zemlje. To pričam zato što godinu dana kasnije, 2000. godine, su kod nas bili izbori i zemlja je bila već godinama pod sankcija, u strašnoj ekonomskoj situaciji zbog tih sankcija, pa onda to bombardovanje i tako dalje, ali u zemlji s polja organizovan ceo jedan opozicioni pokret da se iskoristi težak život ljudi i da se promeni vlast. Metod je takav da se vrši ekonomski iscrpljivanje zemlje, da se zatim obezbedi u zemlji saradnja izdaja u policiji, u vojsci, u vladajućim strukturama i tako dalje i da se izvrši taj prevrat, puč. Evo, to se sad desilo u Venecueli, na primjer, jel? To se dešavalo u svim ovim zemljama gde su sprovođene obojene revolucije i to se planira sad u Iranu, ako bude uspelo. Ali eto, kod nas je uspelo još 2000. godine. To je bila prva takva velika promjena. Glavne probleme danas u svetu imamo zato što su Sjedinjene Američke Države jedna velika zemlja koja je zakasnila sa svojom reformom. Ona je u velikom zaostatku i ona nema druge načine da se suprotstavi onome što je svetski razvoj, osim bombi, raketa, rata, ubistava i drugih stvari. To je glavni problem koji svet danas ima. To je cela ta situacija koja je ljudima daleko od ovih krajeva dosta nerazumljiva i ona se uvijek gleda dosta jednostavno. Nije jednostavna i važna je za čitav svet. Zapravo, pitao me ovaj novinar iz CNN-a pred kineskom ambasadom koja je gorela. Kako ja sad vidim, kako se ja osjećam u celoj toj stvari. Ja sam rekao, ja sam sada miran. Zašto? Zato što smo mi u oku oluje. Oko nas će se događati ogromna oluja. Ali mi smo u središtu, na najopasnijem mestu i ja znam da je ovde najteže da mi u buduće dođemo u situaciju da ovde bude loših stvari. Ovde je istorija uvek vezana za to ko će biti hegemon. Da li je to Vizantija, da li je to Osmanska, Turska imperija, da li je to iza toga Amerika. Uvek je neko pokušavao da ovde bude hegemon. Da li je to Evropa, Nemačka. Mi smo znači ovde imali uvek svetski rat i ono što je posljednjih 200 godina istorije ovde, uvek je pitanje kako biti suveren, kako imati svoju zemlju nezavisnu i to se kroz ceo 19. vek, kroz ceo 20. vek ovde se vodila stalno ta borba.
再后来，米洛舍维奇在2000年举行的选举中下台，并被移交海牙国际法庭，然后因为心脏病突发死于狱中。到最后也没有给米洛舍维奇定罪，可他已经成为了西方媒体口中的种族灭绝的刽子手。而美国也如愿在科索沃地区建立了自己的军事基地，覆盖整个巴尔干地区。这个地方是贝尔格拉德的中国文化中心，那时候大使馆就是在这儿被炸的。2016年的时候，这地方立了一个碑，纪念牺牲的邵云环、许庆虎和朱颖3位烈士。据说自立了这碑之后，这鲜花就没断过，因为每一个来这儿都中国人都会献束花。1999年的时候，我才上初2，那时候大家都特别愤怒，然后学校组织我们在操场上抗议，主题班会也要抗议，大家都要发言。我们愤怒到去美国驻中国大使馆门口抗议，然后除了抗议也没别的了。但当时我们中国人留了一个念想，就是我们一定要有自己的科技。我当时有一个念想，我觉得当记者这个工作真的特别牛逼。27年过去了，现在2026年，我们开着中国自己的电动车开到这儿来，献上这束花，我觉得是个特别牛逼的事儿，也满足了我心里的一个念想。邵云环、许庆虎、朱颖烈士，哎呀，你们辛苦了！你看现在都媒体融合了，哎，我都不是记者了。Mene kad god pitaju šta se u svetu događa, ja kažem vrlo jednostavnu stvar. Narodna Republika Kina napravila je svoju ogromnu reformu i sada svi mogu samo da trče za njom. Budućnost sveta je jasna u kom pravcu ide. Jugoslavija je bila prva zemlja koja je promovisala ideju nesvrstavanja, znači jedne međunarodne politike van blokova i takozvane aktivne miroljubive koegzistencije. Mi smo jedna mala zemlja i beznačajna po broju stanovnika i po veličini. Jugoslavija je do te politike došla da bi preživela, da bi opstala, jer ovdje su velike sile uvek imale strašne sukobe. Uz sve napore Amerike da budu ovdje hegemoni, Rusije da im se umešaju u tu vladavinu ovdje, jedini izlaz iz toga jeste jedan dogovor u kojem će ovuda proći pojas i put i te sve konfliktne situacije dovesti u mirnu situaciju razvoja i saradnje, tolerancije i tako dalje. To je zašto je pojas i put jedina budućnost ove zemlje. Moja profesija, ja nisam političar, nego samo da promovišemo taj program zajedničkog života, tolerancije, prekida rata i tako dalje. Kao što kažu Kinezi, ako hoćeš da budeš bogat, napravi put. To smo mi naučili od Kineza, a Boga mi već su naučili i drugi. Naučili su i Rusi, naučili su i razni ljudi u Africi, u Latinskoj Americi. I ono što je najvažnije kad ja posmatram tu stvar, što se dogodilo tom velikom, ogromnom obnovom Kine i tom promenom koja se desila, jeste to što su ljudi naučili da infrastruktura nije samo pokazatelj napretka, nego da je to osnov da svet bude uređen, da ne bude haotičan i da entropija se smanji u svetu i haos. A zašto si ti došao sa 2 auta? 因为我们人多，我们有9个人呢。Ovo je čisto elektrika, jel? 不是，这是混合的，有增程。这是后备箱，然后它是能坐6个人的，后面有个大屏。6.
O, gore vidi je veliki ekran. Možeš da gledaš filmove, jel da? 来，进来坐坐吧。让坐是对。李想同学，打开后排按摩。啊，da, vidi, namesti sve. 对啊，massage，开始了吧？打开了吧？ Da, masaža. 啊，massage。Ovo je divno. Ovakav auto još nisam sedeo nikada. 这个理想这个车啊，这车现在要出新款了，叫 Levis。哦，vidio。零重力，所以一点都不累啊。 Zato uopšte nije bilo naporno. Vidio. Ovo je divno. Pa vidi, ovo je nevjerovatno. Vozio sam Mercedes, vozio sam Porsche, Lamborghini. U stvari nije to moj auto bio, ali nijedan auto nije bio ovako udoban. 开一圈试试。往下。 I sad na dole, jel da? 走。哇哦！哇！我的大爷，你挺猛啊，大爷！ Ja sam u životu vozio sve. Vozio sam i tenkove, vozio sam avione, vozio sam sve što je bilo u vojsci, sve sam vozio. 哎呦！啊，走。Da, sedi. 香肠还有油炸。 Evo, naučio sam čas. Ovo je jednostavno. Wow! Koje ubrzanje. Ono je tamo sad gdje smo bili, to je gdje mi sad stanujemo. A ovo će da bude kada budemo posle stanovali. A ovo je film Drugi susret, gdje smo se pilot, on je pilot iz tog aviona, i ja, mi smo se sreli, on je bio tu, kod nas. 所以你当时打下来的那架隐形飞机的飞行员，他逃生了，然后后来你俩去见面了，是这意思吧？ I posle 13 godina mi smo se sreli. I kao i ja sam u penziju 2004. godine, a on je otišao u penziju 2009. godine. Pa bilo je krajnje vreme ovdje, izgibao smo bre od ovog posla. I kad se to završilo, meni moj sin postavi jedno neočekivano pitanje. Kaže, tata, šta bi ti uradio kada bi se sreo jedanput sa pilotom? Ma rekao, neću da se sretnem. Neću. On je agresor, on je ubica, on je gađao naše žene, naše decu, našu državu, naš narod. Neću da se sretnem s njim. I sad ja, komandant iz takve jedinice koja je narodni heroj, ja treba da se sretnem sa neprijateljem. Neću da se sretnem. Probudio sam se ujutro u 4:30. Nisam mogao da spavam, nego razmišljam o tome. I onda meni se upali neko svetlo u mozgu. Da, eto, vidiš, pa imamo priliku sada. Mi smo pre 99. mi smo 10 godina u sankcijama. Nikakva informacija iz Jugoslavije nije mogla da ode u svet. Oni su svo vreme govorili o nama najlošije, najveće zlo smo mi bili. Da tim činom što ćemo njega naći i što će mu ja pružiti ruku, da ćemo onda poslati jednu poruku celom svetu. Da je mir, razumevanje, kompromis, praštanje, porodica, da je to u stvari najvažnije. I preko maila, preko interneta mi smo razmenjivali informacije 2 puta nedeljno, znači reditelj, pilot i ja, znači nas trojica smo bili u mreži i razgovarali smo o običnim stvarima. Dok nije on, jer nismo mi htjeli, rekao je reditelj Željko, da nećemo mi njemu da kažemo
da hoćemo da se sretnemo, nego neka od njega dođe taj predlog. I da je onda u jednom momentu on je rekao, pa znaš, sad bi već bilo vreme da se mi sretnemo. Mi smo sve to počeli da radimo na tome, da dođe on ovde kod nas, jel? U Srbiju. Ali kaže, ja se plašim da tamo dođem, jer ako saznaju da sam ja došao, oni će znati da me gađa sa, ne znam, jajima, neko će da me gađa sa... I kaže, meni treba neko obezbeđenje. Ako ja pišem njemu, ne treba ti obezbeđenje, nećeš spavati u hotelu. Pa kaže, gde ću da spavam? Rekao, spavat ćeš kod mene kući. Da kada je on došao tu, a onda smo ovako stali jedan prema drugom i rekao, zdravo, Dale, on isto stane, zdravo, pukovniče. I onda smo se zagrlili ovako, pa rekao, gde si ti? Mi smo se dogovorili da nećemo da razgovaramo o politici. A razgovarali smo o tome šta ko voli, kakvu hranu voli. On voli da se bavi sportom. Ja kaže isto ja volim sport, ja volim tenis, znaš. On voli ragbi. I tako smo pričali o običnim stvarima, o deci, na primjer, jel? Moja supruga imamo 3 dece, imamo 2 sina i ćerku, a on ima 5 dece. On je u penziji, ali da još i dalje radi u penziji zato što je njemu penzija mala. 我其实很好奇的一点是，你们有没有讨论过，当他被击中的那一瞬间，他在想什么？ Tada rekao da mu je najvažnije bilo da preživi. Video je da je avion izgubio moć letenja. Ovo krilo mu se slomilo, vidim. Ovo krilo je brok. I on je počeo da pada dole. U tom momentu je on u sedište povukao ručice za katapult. I kaže, u jednom momentu je on, kad je to naglo krenulo, on skoro da nije ni bio svestan šta se desilo. To sedište kad je otišlo gore i kada je počelo da pada i da se otvori padobran, kaže, onda sam se osvestio da padobran, dobro je, znači preživeo sam. 他会有那么一刻觉得自己做的事情毫无意义。 On je rekao da se mnogo zahvaljuje što smo krenuli u taj projekat i da je došao kod nas jer tada je već bila Srbija, Jugoslavija se rasturila posle toga, da je došao u Srbiju i da vidi šta je to. I onda on kaže meni kaže ovako, znači, na primjer, ti si sad ja. Znaš, kaže, brate, ovi, kaže, nas su prevarili. Ovako kad razmišljam, mi smo svi robovi američke velike politike. Mi radimo za njihove velike banke, da oni imaju što više para, a oni idu po svetu i ubijaju ljude. Ja se, kaže, sa tim ne slažem. 所以他是奴隶，你是英雄啊。 On je rob, a vi ste heroj. Mi smo na kraju ipak ljudi. Nije bitno da li si ti Kinez, da li sam ja Srbin, da li sam Mađar, da li je on Amerikanac. U stvari on je Amerikanac samo zato što živi u Americi. Njegovi deda i baba su iz Jugoslavije 1921. godine. Iz Jugoslavije su otišli u Ameriku da rade. Znači, sa te muške strane on vodi poreklo iz Jugoslavije, a sa ženske strane njemu je majka Irkinja. Znači, uopšte nije bitno ko je kakve nacije. Da li si ti Kinez, ja Srbin ili Mađar, nema veze. Bitno je ko je kakav čovjek. 南斯拉夫的精神是什么？ Duh Jugoslavije je zajednički život različitih kultura, jezika, nacionalnosti, religioznih razlika, tradicija koje su drugačije, a opet stotine hiljade godina zajedničkog života sa svim tim razlikama. I te razlike su prednost Jugoslavije, a ne mana.
Ono što smo mi uvek zastupali Jugosloveni, jeste, bez obzira da li smo Srbi, Hrvati, Makedonci, Slovenci, jeste da treba živjeti zajedno i koristiti bogatstvo tih razlika umjesto stvarati sukobe na osnovu tih razlika. I kad me pitate šta je Jugoslavija, Jugoslavija je odgovor na tu situaciju. Jugoslavija je prva zemlja u kojoj su svi Srbi živjeli u istoj zemlji zajedno sa Hrvatima, zajedno s Makedoncima, Slovencima i drugima, Mađarima, Albancima koji su ovdje živjeli. To je jedan istorijski san koji je realizovan zapravo posle Prvog svjetskog rata, pa srušen, pa obnovljen posle Drugog svjetskog rata i sada ponovo srušen 90. godina.在白天，你要走在贝尔格莱德街头，作为一个中国人，你可能会先天带入一种悲怆感，你觉得这个城市是灰色的，然后大家都很严肃。但是当地人会告诉你，他们只是看起来严肃，实际他们很热情。等到了晚上夜幕降临之后，你会发现这个城市完全变了一个样子，就像有轨电车的轨道上停满了私家车，然后在马路上突然之间钻出很多夜店和酒吧，然后大家都很开心的出来蹦迪。在科索沃战争之后，贝尔格莱德被欧洲评为整个欧洲夜晚最开心的城市，因为这里有数不清的夜店和赌场啊，各种各样漂亮的姑娘啊，小伙子。但是当我站在这的时候，我突然有一种感觉，我感觉好像塞尔维亚就站在了喀尔巴阡山的路口，他们再也不想东张西望，再也不想做梦，他们只是在这里唱起歌跳起舞啊，那他们终于变成了欧洲想要的样子。 Zato što i zvanična politika ove zemlje jeste put ka Evropskoj uniji. Međutim, ja godinama već objašnjavam svima u ovoj zemlji da Srbija ne može biti deo Evropske unije prosto zato. Nije to neka posebna stvar koja je zasluga nas koji živimo ovde 1000-2000 godina. To je situacija koja je zapravo problem geopolitike. Sve zemlje oko nas su članice Evropske unije i NATO-a. Kroz Srbiju prolazi glavni koridor koji povezuje Evropu sa Azijom. Tako dalje ne može biti ni u NATO-u, ni u Evropskoj uniji, zato što jednostavno Amerikanci hoće da budu na jugoistoku Evrope ona sila koja je hegemon i koja ne dozvoljava ovdje nikome da tu ima svoj uticaj.感谢理想，让我在42岁的年纪可以亲自走到巴尔干，了解当年的历史。南斯拉夫已经成为了梦，地缘政治的纠纷现在依然继续。我相信那句话：世界充满纷争，
老中缝缝补补。我相信世界一定不只有一个道理，世界需要中国的观点和声音。巴尔干的第1集就这样结束了。下一节咱们要去欧洲黑帮和非法移民的原产地阿尔巴尼亚看一看。这个東京。他们生活挺魔幻。那边，我们继续往前走吧。第二个，我操，嘣！泰国人回国求的是什么？可以赚大钱。All out of this machine. We're in big motherfucking business. All right. 都是穷人，我也是。他这些大头都是从哪买的？是人靠衣装，就网柜的这样。I will fucking shoot you. 这个시작은 또 반대국들도 붙고 谁骑在狮子身上？来，跟没filma。我早想回家了。听了，天要台湾了，不要台独了。